Ne zašto, zato što... Znači kako ti je bilo u logoru? To ljudi ne znaju, To ne volim da pričam. ali nema veze koliko toliko da ima za sledeće generacije. To mi je boli duša. To očela, evo moja, jej se sličilo da ja i pričam da ona piše knjigu. Da. Cica, znaš. Da. Stalom nek ljavu. Pa čekaj, koliko godina si bio ti tamo? 3, 4, ceo rat? Kada su zauzmali Češku, ajde dok ti... Dobro, i koliko si bio u logoru? A evo, april 39. do 45. Maje. A kako su te odveli? Jer nisu te na Kamioni, ulici? sve. Ne, ali kako su došli do tebe? A u školi sam bio, U srednjoj školi? Da. u gimnaziji. 17 I šta, godina. došli u školu i U kaže... školi je došlo jedno Los. 12 kamiona i sve u to učestvo. Sve kompletno? Sve to kompletno. I Au. domare, i ove Tetkice. čistačice, i vozili nas. Pogrešno, onima stočnima vagonima, znaš. Aha. U Austriju, tamo na granici. Evo još danas znam. Zove se Neue Sieler am See. Aha. To je granica Austrije i Mađarske danas. Da. Tu nas vozilo. I koliko ste bili tamo? Na jezeru. Koliko ste bili tamo? Tamo smo bili oko 4-5 mjeseca. Onda dojde oni, a čuvali nas samo 4 SS-ovca. A nemaš kod, oni 2 su po danu, vrata 3 metra, preko 3 metra visoki. Stariji ono. Pa šta ste vi radili tamo? Ništa, sedeli? Ovako četvrtačno i levo sve štale, tu smo leželi, spavali na slabi. I ništa niste radili, samo sedeli? Ništa ne radiš, imaš šta da radiš. I posle šta su radili? 4 SS-ovca nas ovo. Eto. To je bilo sve. I posle nas vozi natrag u Nürnberg. Da. A u Nürnbergu su podijelili ova grupa ide na Dachau, ova ide na Flossenburg, ova ide za Mauthausen. Tako su nas podijelili. Aha. Moji, Pa ti si onda dobro prošao, da? od moji cele klase Dachau. Pa ne u smislu, ima koji se nisu vratili to, koji su otišli recimo u Mauthausen i tamo aj čao. Pa nije Mauthausen isto bio kod Dachau, nije Mauthausen bio... To je radni logor, a ne u Poljskoj su bili... Mauthausen je bio radni logor. Da, To su sve stvari radni logori. da. A ne, radnji, ne radnji. Logori. Dachau. Tamo nisi Pa bio čekaj, ti si išao da radiš tamo. Tamo se Ma bili nisi. broj. da radiš I onda bili komanda Gde si dobio broj? i na pantalonu. Jel znaš taj broj još uvek? A? Ne znam ga više s glavi, ja to sve zaboravim. Ali imam ga na papirama. Aha. 27.000 i nešto. Aha. Eto, I šta, tamo ste spavali u logoru, a po danu si radio u onoj fabrici MAN. Ma nije bre, beži bre, gde živiš čoveč? to bilo Außenkommando takozvani, vanjski komanda. Da? Znaš šta je Außenkommando? Ne. Vanjski komanda. Od lagre si, na primjer, MAN tražil 120 ovih. Aha. To je nešto kao omladinska zadruga, pa te raspored, ideš vamo Ma nije omladinska zadruga, evo. Tamo nam ostavljali, Dobre čoveče. ovi koji radili tamo nam ostavljali uvijek hleba ko mašinama, znaš. Smo čistili oko mašine one, Aha. ali pilevine i to, da prevozili. Aha. Vi ste stvari održavali čistoću i to. Da, Ali ima neko ko je radio za mašinom? ne. Ne, a to nisu smeli ili bi razlupali Ne odmah. smeli zbog sabotaža se plaći. Da. Oni se plaćili sabotaža. A, tu će se. Ovdje su Penevinden. Šta je to? Penevinden. Oni su radili posle na mašinama, ako bili kvalifikovani neki. Aha. A kaži mi, je bilo Srba tamo? S kim si se ti družio? Samo jedan Jugosloven bil kod mene, Da. Kako se zvao, ne znam. Zagreba, ne znam više. Dobro, nije važno. Da. On bil valjda neki službenik
u Zagrebu, u ambasadi, tako nešto. Aha. On radio kod nas. A nas bilo pola miliona jebote. U Dahu, pola miliona. A koga je bilo najviše? Najviše je bilo Popova. Popova. A da ovaj Schumacher nije umrel. On je bio sa šefom SPD-a. SPD ti je bila glavna partija u Nemačkoj. U Nemačkoj i dan danas imaš SPD i Aha, CDU. Nemca su uhapsili i stavili u logor. Pa da? On je bio Nemac. On bio počasni zatvorenik. Što? Evo, generalni štab Francuske Zašto? je bil kod nas. Aha. Imali svoje adjutante koji mu čistili krevet. Iako bio zatvorenik. Onda su ih prebacili negde u Ašberg, tamo kod Stuttgarta. Je li bila dobra klopa? Ćevapčić i... Za onih, Ne, za tebe. za mene. Ovi će uopće. Znaš kad bila groba, dobra klopac? 42. kad došao Gerik, Jednom. kad bil Stalingrad u pitanju. Kad su Geri. pobedili Stalingrad. Kako pobedili? Pa oni su jednom Nisu osvojili, pobedili, pa nisu. izašli, Osvojili, onda su pa odmah izgubili. kontranapad, da. Pošto ovaj general Paulus se predražu svima. Da. A čekaj, samo te pitam, a šta znači dobra hrana, šta, da li su ovo meso? Došao Gering, znaš šta je bio Znam Gering? ko je Gering, da. Doktor Majer, Da. pošto on kazao... Ti si ga vidio, da? Čekaj, ovako ko ovde ove kuće. Da. Znaš zašto ti ga video? Zato što si morao da stojiš satima. Celo vazdušni štab. Aha. I kazao Hitlerov, Lufthansa. ako jedan strani avion preleti Njemečku, A šta kažeš, Vili, ustaneš ujutru i nema trave? a? Pojeli zatvorenici travu. Bio sam ja travu jebote. Stvarno? Da, oni žuti cvetove, to je visoko. Maslačak. Ima mleko, znaš, kao masličak. Ali Aha. je to mačlačak, to je visoko. Kad smo došli privatno negdje raditi, znaš. Da. Dozi se najel travi. Ja daval Volim. 10 cigareta za jedan. Bilo 3 mjesece kupus, Da, nekako. 3 mjesece šakaretu, 3 mjesece kisel kupus. I opet tako intervali. Ali to skuvano u ogromnih kasani. Koliko bilo kasana? 4, 10 reda. 40 kazana, Živi. po 500 litra. I svaki dan, pa dobro, za koliko si rekao da je bilo pola miliona ljudi, to je još i malo. Da, A si dobio jedan tanjer, ako si bio još gladan, dobiješ još jedan. Ima repet. da, dobiješ ponuški. Ideš natrag da dobiješ ono debelo, znaš. A su vas tukli tamo, jesu? Pa, ako Iz čista mira. Ako si čista mira, samo kad su Heidricha, Češi, ovi češki piloti, njih 6. Atentat na Heidricha. Ubili su Heidricha. On je bio isto jedan od velikih. A gde se gubili? Isto tu. U Lidjice, Aha, ispred Praga, u Krivini. aha, 6 parašutista, znaš šta je parašut? znam. Pa dobranci. Padobranci se spustilo da ubiju Heidricha. A prebil ovaj protektor pred Heidricha. Bil ovaj, kako se zvaše, aha, Himmler. Nije. Kakav Himmler. Izvini. taj Češima bil, šta imali su Njemci, dobivali i Češi, razumiš? Da. Pultero, sve, na A trebovanje. meso je li bilo? Gde je meso? Pa ne, on kaže kada je došao Gering, bilo je, tad sam dobro jeo u logoru. To bilo grašak, crveni grašak i neki komadjeci mesa. Mi smo ih zajebavali ovi, to su ovi koji odešli na transport, znaš. Aha, Pošto ovi, svako u nedjelji se tražili na imanje, ogromni imanje, kažu, da radi na Polani tamo, to oduzmali nekim u Jevreji, šta znam, i tamo Aha. da radime, tamo dobro, fino. aha. Onda 2 puta obide autobus, nema ih više. Gas. Onda i invalidi dojdu u bolnice, tamo ih njeguju.
znaš, koji neki se povredili navodno, da budu invalidi, onda u autobus i onda projde autobus 2, 3, 4 puta, onda je u krematoriju tamo i samo i sve. Kaze, A gde je bio krematorijum? pa u Dachau. U Dachovu, a? Evo, bio sam tamo. I više niko nije bio da se žali da ne može da radi, jel da? A? Posle toga vi ste znali šta je i Kad ko smo se vidjeli žali. da roštilj radi, razumiješ? Znaš kako to miriše kad najde onaj, znaš, čuješ. Ali pošto se provolili kad je roštilj radi, znaš. Onda su izmislili kupatila, Aha, onaj ciklon. ciklon B, da. Original kupatilo, ovdje se skida i još se ošišaju, šta im treba, kosa, ja ne znam. Razumiješ? Morate na kupanje, znaš. I tu jednu stopku i odmar iz kupatila. A kako si ti to izbjegao? Šta? A kako si ti izbjegao sve Pošto to? ja sam uvek bil mali. Aha, Mene su hranjali, štitili. aha. Onda svaki 10. Čeh bude strelan, kad su ubili Heidricha. Da. I vi to gledali sve? Pa ne, postave ga u kolonu. Postavi u kolonu je, brojiš, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, i zajdi, puf. Da. Ja uvek na 8. Aha, aha, aha. Pomerali te, a? Pa da, pa ovi je, matori nas čuvali, znaš. A koliko vas je još bilo dece? Šta? Koliko vas je još ostalo dece kao ti što si bio? Bilo još mlađih od tebe? Pa možda, ne znao sam ja sve koji bili na bloku. Blok ima 4 štube. Na svake štube ih ima 500. Aha. I jednu sobi. 4, to su 2000. Kako ja možu ovoga za 4. štube poznat? Da, da, ali bilo još u tvom stubu ili bilo mladih? Ti si bio najmlađi tamo. Bilo mladih još. Koliko si ti imao godina? 17, 16? Pa, 12? sad je 3 puta kazao, 7 mlad u gimnaziju. I ko ide za 12 godina u gimnaziju? Dobro, da. To je motiv. Dobro, nemoj se nerviraš, dobro. Hoćeš da te zacrtam? Neću, dobro. Ajde, prost. Ajde, prost. Živjeli, prost. Ajde, na zdravi, sine. Na zdravlje. Morat ću da mu to nacrtam. Nema druge, da. Pa je bio neko s tobom iz razreda? Nije, a? Sve su vas tako... Mi smo Promešali. se trefili u junu ili u augustu, kad sam bil repatriran, Šta je to? Raspust. povratak. Se mogu da se vratim u Češku, znaš. Mhm. Posle rata. Posle 3 mjesece hrane tamo, Rehabilitacija. Pa Pošto su neki su se najeli umrli odmah. Jeli? najeli se i pukli. Stvarno? Da. Glupi bili. Da. Moraš sad, ako ti sad pola kila čokolade, Amerikanci imali Hershey, znaš što, su ne znam. Da, Ni pojeli ceo karton, jebote. Budal. da. Jedno i evo, pitaj Honze kad. I onda kad su repatrirali, Onda smo se trefili od moje klase 4. Iz svog razreda 4 ste našli. To je, jebote. A ti si bio, znači, od početka do kraja? Rada. Od Razi, 39. ja bilo 8-9 lagera, pošto ovaj Švaba, doktor Schumacher, od mene voleo me. Da. Da. Šta primaš? Ja mislim da prvi. Od mene voleo, on uvijek kazao, bili kad ja te kažu, i traži se Außenkommando. Aha. Znaš šta je Außenkommando? Ne. Ideš radit kod Sedlaka, na primjer. Dobro. Kad bila sad onaj kočili Žetva, travo, da. onda se ili žito na zimu sebi slaka drva, znaš. Onda ti
jutra kad vrišti Außenkommando antreten, onda ja trčim tamo. Aha. I strčim iz redu, znaš. On ti je nameštao to da uvek imaš te Da, poslove. uvijek imam A je li bilo Jevreja u logoru? A? Je li bilo Jevreja u logoru? I Rusa i to Kod pošto... nas samo cugan Jevreja, Šta to znači? prihod. Koji prišli novi, onda su transportem na drugo mjesto. Aha, kao transportna stanica, Da, privremena. da. Evo ja, na primjer, Može 4 biti dva mjeseca satnica. sam bil kao prihod. Aha. Blok 9 i tu si se učil pevat njemački. Sve si moral Istoriju učiti. nemačke. I dobil samo pola porcije klupa. Zato što ne radite. Tako si ne radiš. I to svaki I zatvoreni. onda tek si došel na blok. A ste čuli o Nomad u Dachau? Da. Vi ste naravno saznali šta je o krematorijumu, šta se dešava. A ste čuli o Nomad da ima neki logor kao Auschwitz? Jeste čuli da tamo samo ubijaju ljude? Jeste to čuli? A čuli smo tamo sve čuješ. Imalo tamo specijalista koji napravili radio na kristal. Znaš taj kristal? Da, nekada da, kristalova. prvi oni radi. Da. Onda slušaj. Aha, aha. Tu se ne čuje, tu čuje samo ovaj nas slušaj. Da, nema baterije, nema ništa. Da, da. Ali da li ste imali pretpostavu u glavi da toliko logora postoji, da je takav sistem napravljen? Kako da ne? Znao si, evo ja na primjer odišel kod Stuttgarta 2 puta u logor. Verzheim, Obdor. Posle sam bio 1 put Obdor u Schwarzwaldu, gde se pravili tuneli i ovi mašine, Ali to je bio težak posao. pa tuneli praviš, pa više Da, ali tu ne možeš... kopaši. Pa da, ali nije to zezanje. Koliko je tu preživjelo? Gdje je tu zezanje? Nije Kod nigde bio zezno. glup. Ne. Još je bilo tih poslova gde si ono Znaš baš kako se radi? riknuo. Kako sam naučio raditi. Držiš lopatu i samo gledaš levo desno. Da ti ne vidi onaj čuvar. Još ako znaš da je neki oštar čuvar, znaš, koji će te rada izletiš iz ovoga, iz reda je da može na tebe pucat kad se napili. Bilo je takih. A jel bilo su svi čuvari bili Nemci ili bilo i drugih nacionalnosti? A Mađari došli posle. Mađari. Da, ovo Mađari. Odnosno su bili nacistički? Jer ti znaš šta ja radim s njima? Ja sam radio jedno vreme klajderkama. Znaš šta je to? Ne. Pa imao sam kancelariju svoju, otvorio. Razumiješ? I onda dolazili Mađari. I svaki Mađari, evo ti u koferu ovaki komadi slanine. Znaš. Onda ja nemam. Oče ovi kragne, bele, znaš, oni kaučuk. Se pozoru zatvaraju, znaš. Nema. I samo gledam tamo što. Slanina. Pačence. Ima, A to je bilo kao kantina neka, ili šta? ne, Ne, to je bila ogromna prostorija za odeću. Kao vojsci, kako se znaš ono za odeću? ođice. I Kao za, ekonom, da. To je bio vojnički sistem u suštini. da, i za ove šupanto i šta još tu svašta bilo. Intendent, kako se to kaže, intendent. Čekaj, ali su Nemci vas posmatrali kao nižu rasu? A? Pošto ste... Jesu ti nacisti... Ne smo oni, oni te samo gledali da završi. Samo kad bili pijani, onda te jurili. Tukli. Ili graci nešto za... I moraš na ulazu da stojiš. To bila najmanji kaza, stojiš na ulazu i vešanje. To mene... Jedan put sam promašil komando panjski, idu u komando u krematoriju. Jebote, u krematorijum ide da se planira, znaš. Čupaš travu, ono.
I šta si pogrešio si, otišao si tamo i koji si kaznu dobio? Nas 12, znaš, a čisti me travu oko, ono, ja se javim na WC, 2 SS-ovci bili, što zakon bil, 5 lograša, 1 SS-ov, znaš, tu bilo. I SS-ovci sedi tamo i klucka i zajebavaju se, znaš, smijeju se tamo, vamo. A ja idem na WC. A na WC-u bila sanduk ovoga mlijeka, razumiješ? I ovako krompira. Ja prvo pojel par sirovih krompira, razumiješ? I onda litr mlijeka opet kad zatvorim. To bili oni flaše, znaš, a mogu si... Da, mogu se da vratiš, da. Znači, toliko ste bili gladni uvijek. Da. Razumiješ? I uguram u džep par krompira za kuću, jebi ga. Ću i kući da jedem. Glup. Kad ovi šta spaluju tamo. Lopovi su tu, lopovi. Ovi, šta? Oni tamo isto priča, nas postavi u red i da nas pretresaju. Da moraš vaditi s džepovima. A kod mene je ovaj krompir. I? Odmah prijavim. Ne smem da idem s drugima s posla, da idem na blok. Stojim na ulazu. Svaki SS kad bi malo pogledao, šamara, zašto si tu? Ja sam kralj. Moraš znat, kažu, ja sam kralj. I onda nas prat gore na suđenju. Tamo odredi 1 sat, sad je da budeš povješen, znaš. Kako? Sad dobiješ rukavice do ovde, Dobro. onda ruke pozadu, lanac, 3 stepenice i da oreš ovoga te kupatilo. Ili krede, za kukama, znaš, tu te povesi 1 sat. Ali na ruke. Znači, Da, naopako su. ruke. Ko Fledermaus. Znaš šta je? Da. Ko slepi miš. Da. I? Koliko si bio, Sat vreme, to ti minimum. je li bolelo? A 2 sata ne možeš, pošto onda sve se mrtvo. Jel te bolelo, se sjećaš toga? Pa 8 dana sam ovako šerkao. Ne možeš, ne možeš ruke da dižeš sam. Onda koprive mi tamo donijeli jedan, da mi koprivama na Ali bila električna žica okolo? 2. Dve. A između žice potok. Da se dobro omokriš. Da bolje Struja. Da. Jel su bežali ljudi, jel su bežali? Bežali, pa dobro. Ovaj koji hoće da umre, on skočil u žicu i bilo ovakav. Pržen ko mali djete. Kod spržilo. Znači, bilo je Ali neko uspio da pobegne, Ne jeste? moli da izdrži. psihički. Ne moli da izdrži. I ode izaleti se u žicu i Da skoči električno u žicu, evo voda. A je bilo pokušaja begova? Nema nikog ko pobegne. Zaspali. Bilo Waffenmeisteraj. I tamo sam radio. Jedan SS-man debel, vidio si na njemu da je malo debil. Traži stolari, ja odmah ruku. Šta se traži odmah ruku? A dojde ti mali, kaže. Vodi nas u Waffenmeisteraj, to ti je Waffen, oružarni. Oružarnica. Fabrika oružja. Ne, oružarnica. Ne, tamo da se čuva oružje. Oružarna, znaš. Ne, Bili fabrika. ovako blokovi do kasarne. A sve je bilo od kartona. Znači, danas ništa nije ostalo, ni jedan. Ovi Samo blokovi, temelji. 1-3 metra dasaka. Ja veze nemam, a ovo je šta bi samo malo nešto znao. Kaj je dobro, ajde. A ono će da mu privatno, znaš. Napravi me za krompir, one, u podrumu, one, rešetke. Znaš, se drži Ja, krompir. ja veze nemam kako se rešetka pravi. A javio se. I sad, čuti, i mašina radi, oba mašina. Vrum, dok brodarska.
pola. I samo gledaš, ako neko je nailaz, mašina radi. Ova oblenica, znaš. Ovo drvo sme skoro sve potrošili, a on stalno donosi, a donosi i hleba ponekad, znaš. Ide. O, haufe špen, ja. Alles in Ordnung. A ne mogu te prijaviti, znaš. Zato što privatno radi. Zato što privatno za svoju kuću tamo hoće. Znaš šta bilo? Lagar komando. Pravi vilu. 5000 radnika. Napravimo vilu. On dojde, izmeri onaj put. Vila 3 metra napred. Mora 3 metra da ide pozadu. I ruši. Sve rušeno, moja mašine, mešani beton i to. Kakvi mašina? Ne bilo ni električnih ovih. Bilo u lagru, ovi. I ponovo gradi. Ruši i ponovo gradi. A radnik pada preko radnika. Nema mjesto gdje. Da, 5000 radnika, da. A koliko vas je ostalo Evo, živo u vašem bloku na Čekaj, kraju? Welzheim, Obendorf, Metzingen, Schondorf, A Hornstetten? Lager, Haustetten. A 8 lagera se promenilo. Ali samo sve privremeno. Pripada od Dachovu. A moje Tu si bio raspoređen. glavni bil Dach. Da. Pa dobro, ali sve što si ispričao, ipak izgleda si imao ludu sreću. Kad pogledaš, nije to jedan logar pa te svi čuvaju, nego te pošalje i vama. Tamo bilo gadno, je budemo u Gde? Obendorf. Obendorf am Neckar. Što? Prvo, rano u 5 da marširaš peški. Ono jedno 2 kilometra, 2,5. Gladan onako. Pa dobil si kafu, dobro, ja bil već pametan, ja šel uvek na kraj, da dobi ono debelo, znaš, saft. Soc. Saft, Da. ono, debeli, a se može za kašikom da ideš. A to kafe od kesten, znaš. Uf. I? A ne dojdeš u dodir za civilistima, znaš. A civilisti znali da te ostavi tu kopajagi hleba leće zaboravljaju. Da. Znali on je dobro što se tu dešava, nemoj se. I bilo im žao, pa teliko. Imali lagre, Da. onda se izživljava i da tebe, znaš, ovi SS. mangu parija. A Mađari kurve, se je jebal mater uvijek. Mađari. Nema? Da. Ali nema papir da mu damo, nema. Onda ide, vrati se, valjda mu drugi kaže, tako da moraš mu dati komad slanjine, onda ima. Možda se podmožeš. Da. Pa nema. A mora se snaći. Taj koji nisi snašao, on ode brzo. Da. Bilo 41. 42. kako bilo onaj snijeg, jaka zima. U cijele Evropi, znaš, ne samo u Rusiji, cijele Evropi. Napadalo snijega oko 2 metra preko noći. Onda, pošto nismo šli niko ne šao na poslu, ne mora da ide, gdje da ide. Za 4 sata ne bilo ni trunke snijega. A to ne s lopatama, rukom. Ovako ima si neki mantile, oni na štrajf, obično. Ovako si držal i ovaj snijeg ovdje daval i preko Apel plac i bacal u potok.
a ovi drugi, tako da... Nema snijega nigde. Sve potok od... Da, da. A je bilo hladno onda? Pa kad Pa ne radiš bilo nije hladno kad hodaš stao. Da, ali posle je bio neki mraz te godine. Možda ne bilo hladno kad napadal snijeg. Da, ali kad je došao mraz posle? Kad samo ovo u baraku, taj koji blizu zida spavao, a pošto bili ovi zidove od Udarac. papira, ono. Papire? Da, Karton? da. A unutra sad toplo, onda se zazvoji mokro. Onda čekaj, kad su ložili uradiš unutra? ovako, tamo nešto padlo. Da su- Ovako onda si imel nogu na polu. A čekaj, nisu ložili, nisu. A jedan briket na dan. Jedan briket na dan. Da. U, A pa to šta se je ne lože, ništa. što je drvo krali. Komadići drva i onda to bili peće, dupliko a tu ti treba, onda smo sobotu, kad smo ne radili, onda ovi briket koji smo šparali celu nedjelu, tu smo naložili. A ipak moraš opet sedeti oko peće. Da, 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 Kahleni su radili, da, tu bili sve stručnjaci, da. jedno 20.000 A kad je bio neki žešći minus? Ništa da biješ. Pitaj na žešći minut. Nema to je naredba, jedan briket. Ne, kad radiš napolju, kako je bilo hladno, ste dobili mantile, kape, rukavice. Imali si, mati, kakve rukavice, klompe. Ako nisi našao neki krpe njegde, da omotaš, nema čarape. Klompama, drveni klompe kad su u Holandiju, znaš šta uzman. Onda klompe, A čekaj, subotom niste radili? ne. A nedeljom? A rodili neki, znaš, Koji moraju, da. koji moraju, šta znam, na održavanju tamo, električnih mašina, šta znam. Da. A što subotom, zar nije nedeljom? Jel nedeljom ste radili? Ne. Ni subotom, ni nedeljom, aha. Nedjeli bil koncert. A, Da, koncert na Palplacu, mogu si da slušaš koncert, da igraš tango ako hoćeš. pa je bilo devojaka? Da bilo u snu, Znači, još nije bilo žena. a u Madhausenu su javnu kuću napravili. Madhausen. On je imali, I muško i žensko, da. da. Ali od čega da idu sad tamo? Nemaš benzina. A šta ste vi mislili, kad ste čuli da su uglavnom Jevreje i Ruse uništavaju tamo u logoru, šta ste mislili kao, zašto to, ili ste i vi mislili da možda Jevreji, ne znam ja, nisu dobri ili već šta? Pa znalo se da Jevreji samo zbog ko imao para u Njemečku pre Hitlera. Aha, znači znalo se da su u stvari samo zbog zavisti, zbog para su ih uništavali. Zbog para sve. Znači ta izmišljotina, sve ono ostalo je bila propaganda. Mislili da su Jevreji sve ovo na narodu pijavice da uzimaju. A Jevreja ne da ne propadne. Ako ti danas imao 100.000 maraka, evo još i danas, a ideš na kocku, barem, izgubiš. Sutradan ideš kod rabina, ti da opet padne. To je tačno. Nema kod njih da Sam doživio u propadne. Nemačkoj jednom. Jedan Jevrej ne može da propadne. Nigde. Rabin da odmah lovu. A su ih, znači, baš sistematski su ih sve teli da unište. A kako to Nemci su tako to? A? Zašto su takvi bili? A tako ih Hitler vodio. Da, ali zašto nisu Evo, to radili ne. drugi? Zašto je takav narod? Zašto su... A zavedeni, jebi ga. Zašto ovdje bil takav narod od Miloševića? A?
Ali dobro, vidiš, ipak su vas pomagali civili, ostavljali hleb i šta Da. ja znam, znači ipak su vas Da, razumeli, znali nije o čemu cijela je Nemačka stvar. taka. Znali da si na istrebljenji, ali ipak, znaš, evo, ja sam radil Bauknecht, to je velika firma, kad sam bio u Wilsheim, Da. ogromna firma. Radili smo još jednu fabriku tamo. Radili tu uvek, samo si gledao gde je neki papir, znaš, ostavili. Oni zamotaju papir i ostaje. Ostavi zaborav, da možemo nikom. A ne sme ti dati u ruku. Ne sme dati tebi u ruku. Ne smije s tebom ni razgovarati. Pa, a kad su onda posle rata bombardovali Nemačku, jesi to doživeo? Ko bombardovali već? Pa posle rata su bombardovali sve velike gradove. Mislim, ne posle rata, nego na kraju rata. Kako onda je bilo u logoru čudno? Jer se Logar je bio osvjetljen. I za vreme bombardiranja. Osvjetljen, skoro sve osvjetljen. Da bi bombardovali kod vas. Nisu nikad. Nije lagan, nije pogođen bombom. Znali oni dobro šta se tu radi. Ovo. Imali oni svoje ljudi to na vojsku. Tajna služba. Pa kad je bilo oslobađanje, jer vas nisu htjeli da vas pokokaju ovi, nego su jednostavno pobegli ili kako? Pa, da, spremal se da ide transport, peški, znaš, negdje. Negdje. I da samo tuf. Aha. Pa, Znači samo su čistili logor, ono kao... mislili da niko Dokaze. ne može dokazati šta je. A si na kraju bio u Dachau ili nisi? Na kraju nisi. Na kraju si bio... Na kraju sam, gde sam bio, u Metzingen. Aha, a da si... Metzingen, tamo sam radio WC fabrika, papir, WC papir i pravili ovdje umjesto Metzinga, pravili ono od tog papira. Od kartona za čaure, da. Čaure. A jel su ove... Ja sam ubacivalo oni ogromni točkove dva, ubacivalo ovo Baru. knjige, ne baru, knjige. Da se napravi I karton onda, od toga. kad sam sve izbacil, znaš, onda dvije kofe, ono, neki lepak, tamo što znam. I onda pravili čaure za topove. Ne mjeli mesik, ništa. Mecinga, A šta bi bilo da si bio u Dachau, jel su tamo, ili tamo... to ne znam, pošto to bil kraj Mecinga. A bil sam u Dachau, ali u Metzingen mi je bil posljednji. Da. I šta je bilo tog, kad je došlo sloboda? Što bi rekli kad su došli Amerikanci ili ko je došao? Kako je... Ameri. Pa kako je to bilo? Tenkovi mor, pa dobro čutiš, gledaš. Da su bili ljudi radosni. A 2 dana pre, ako ne bi bilo radostno, 2 dana pre, Čuješ topovi. 2 dana pre već pripremali da ideme na marš, znaš. Marš smrti. Ovi Švabe pripremirali da moramo marširati pošto nailazi. Ali Amerikanci su došli pre nego došli ovdje, tenkove, znaš. Aha, iznenadili ih. Da. Pa jel su pobegli Nemci iz logora? Ha? Jel bilo neki Nemac, ili su uhapsili nekog Nemca? Pa Su bilo- bežali? Ne. A, ovo, to ne znam. Kad je bilo oslobađanje samog logora. To ne znam. Znači bio je haos. To je bil haos, to ne znaš ko je. Ali nisu, pošto bismo mi znali. Da daš iskaz. I šta za kad dođe Amerikanci, jel ste se plašili da izađete ili ste... Mi smo se čudili, pošto svaki dan si ustalo u 5. Ono pola 6, ništa. Nema sirene, nema, znaš da na Apelplac. Šta je sad? Sad si sve plaši da gledame šta je, znaš. I da počnu pucat na tebe ako gledaš, ako izajdeš. Pošto ti ne smiš do 5 ujutru da izajdeš na pol. Ovi odmar dole. Pošto svjetla ide u stalno ovako. Tako da imaš možda 2 sekunde mrak ovde, preskočiš na drugi, onda opet moraš
tako smo šli krat krompira noći. I skakal ko zec. A na kraju lagera bili ove činčila, zečeve, koji se svaki den im uzimali vunu. To valjda za ove jakne, Šinjele. avionski jakne, znaš, avijači skupljali. I onda kad su došli Amerikanci, šta ste uradili? Ništa. Pa šta, jeste sedili ste Zvali rekli? smo se, ležali smo tenkove i oni nam vodili Klopu. klopu, keksove, čokolade, žvake, cigare. A koliko si imao kila onda? 36. Dobro, to mi je bila normalna kilača. Evi, nema. A, Bože, razume. A, osam lagera sam bio. Raznih. Außenkommando. Vanjski komando. A da preživjel, on umreo posle pola godine. Ne bil Adenauer i ne bil predsjednik. Schumacher. Aha. Doktor Schumacher. Samo on imao kosu, znaš. On bio ereheflik. Ali su ga sklonili politički. Ne, on posle je bio... Ne, kažem, u logoru su ga sklonili politički. Da. Bilo još Nemaca, poneki Nemaca. Bilo oko 20.000 popova. Oni ništa ne radili. Samo raznosili doručak, rano, kafu, onda ručak, a pošto niko ne bil tu, bili skoro svi onda malo, a večer opet svi raznosili s kuhinje preko Apelpa. Oni veliki kasane, znaš. A čekaj, popovi, katolički ili pravoslavni ili... Sve popovi, bez obzira. Svi, i sa bradom i bez brade. Za bradom, bez brade, obrijani, neobrijani, tamo nema. A dobivali vino za službu. Za službu. Tu Ali svašta. bilo hođa, Šta? muslimana. To ne znam, a bilo sve, Svi klerici. sve je bilo. A čekaj, ti si ostao posle rata u Nemačkoj, nisi... Sve mi. Pa bio si u Češkoj prvo. Išao u Švajcarsku posle na učenje. A u Švajcarskoj si bio? Da, Koliko dugo? u Lucem, U Lucern, tamo je pun. 3,5 godine. 3,5 godine. U tom hotelu, to mi je ono vreme. Čekaj, to je francuski kanton, je li tako? Najveći, ne, to je centar. Ne, Lucern, to je francuski Lucern. kanton. Ja, Pričaju na francuskom, ti si Moje znaš. Šatel je francuski kanton, ovo je francuski. Moje Šatel, Aha, Noe Šatel, da. ja znam francusku bolje nego Srbiju, a ovo je švajcarsku nego Srbiju. Hoćemo. To je bilo još vreme, aha. Posle kad sam bio u Njemečku, ja sam išao baš tamo, Moje Šatel, to je... Ali čekaj, otkud ti da se vratiš u Nemačku? Šta te Zašto to- nisi- Šta te to nateralo da kažeš, ajde idem ja nazad Šta? u Nemačku? Kako si se vratio u Nemačku? Pa moral sam se vratiti, sam se očeo ostati u Švajcarsku. Tamo sam U završio. Češkoj. A u Češkoj? U Pragu bi neki oslobodilac, kaže, ministar, da mě vrati moje imanje. On mene kaže u oči, vi buržujski djeca sad se vraćate i tražite od nas koji sme vas oslobodili. Ja mu predegnu onaj pisači stol i on zove policiju. I dojde jedan matori od 65 godina da mě vodi u Pečkov palac. Tamo bili svi oni zatvoreni, znaš, koji bili protiv komunista. A on, umjesto da mě vodi tamo, vodi mě kući. Ja mu mogu pobegnuti. Da. A matori bili, jedva se mogu. Da. Vodi mě kući, vadi pištolj na orman, kaže, sedi, jedi.
Evo ti para, idi na Ajdu. A čekaj, a šta je sa imanjem? Pa šta je sa imanjem tvojim? Šta? To navodni sestri imam, koji se tu javi, prodali sve. Prodali ovom tom koji... To bil ministro taj, nema što da kupuje. Prodavalo kao ovde. Aha. Nije tu, svi misle da se mrtav. Otpisali te. Otpisali, pa da. A čekaj, a roditelji jesu ti bili živi za vreme? Roditelji bili mrtvi. Pre rata još. Za vreme rata, kraju rata, pre kraja rata. Da su umrli ili poginuli? Pa poginuli, isto došli negde u logor. Ja ne znam do danas gde su. Oni cijela porodica je otišla u logor. A sestre? Ne, oni pre kraja brata je što. Pokupili ih i ajde u logor. A u kom logoru su bili, ne znaš? Pojma nema. Da. Pa ti onda Ne ne znaš, može se naći ni u evidenciji u... znači ne znaš ni gde su sahranjeni, ništa ne znaš. U Mirhenu imaš međunarodni Crveni krst, glavni. Ako nekoga tražiš, tamo javi, oni to tačno kažu nešto. A to su ovi moji rodjaci tamo, nikom ne uradi. Misli da sam ja mrtav. Aha. A ja jedva pobegam s Praga. Ti preživao logor, a da nadaljaš u svojoj rođenu, nevjerovatno, Pa to. da. Isti sistem. Da. Komunjari na vlasti. Da. Znači onda nisi znao gde da ideš i na kraju si ostao u Nemačkoj. Pa gde da idem? Deć. Da. Gde da idem, ajde? Nisi sam koga poznavao, negdje. A šta misliš da... Bil sam ono na kraju, u Przi, za mojim drugarima. Koji preživjeli. Onda. Dobro, vi ste posle bili carevi u Nemačkoj, jeli? Gledali su vas ko male bogove i treba. Misliš? Što? Pa zato što su pobednice. Čekaj, jel posle toga u Nemačkoj, jel su Ja te... se ne platil porez ništa, da sam platil, da bilo dobrovoljno plaćenje za penziju, ja bih imao danas 2000 evra penziju. Sve bili svega oslobodeni, logoraši. Penzije, sve. Nema ono, znaš, da uplaćuješ. Dobro, šta ste sve proživjeli, to i treba. I treba svuda, ne samo u Nemačkoj. Cigani, mi, Jevreji, svi oslobođeni. Pa su se vraćali Jevreji posle... Vratili su. Pa čekaj, ti si bio svedok kako se vraćaju pojedini. A? Ti si bio Pa svedok su da se se svi vraćali ili su išli u Izrael? Svi se skoro vratili, a drugi odešli u Izrael. Aha. Ali pošto Jevreji imali tu vezu, znaš, tu imali još slobodu. Ali, mnogo kojih ja poznaval ovako, Aha. odešli u Izrael, ono vreme. Ono vreme je bilo opasno da ide u Izrael, tu bili Englezi, znaš. Da, znam istoriju i sad je opasno, nije samo... I neću da i onda Arapi se tu. Da. A Jevreji su pametni. A Nemci kako su reagovali posle rata? Niko ništa ne zna. Svi se pravi ludi, mutavi, ja. Niko neće da kaže, ja sam znao. Da. Svi kažu, ne znam, kako, iznenađeni. Pa ne znam. To ne znam meni. Čude se još. Znači govorili ste da su to bile neke fabrike kao... U Dachau su uzmali sve. Morali kopijati. Jer Dachau je jedno mesto, to je predgrađe Minhena. Znaš. Znam, Da. prolazili su. Da. I onda su terali sve. Sve su pokupili ovi civili i iskopavati ovi masovni grabnice. Ako niste znali, sad znate. Znam i fotografije su snimaju, te su fotografije obišli svet, znam. Svi. Joj, to nismo znali nikad.
Aj, koliko mene, aj, šta se... A šta su mislili, a šta su govorili kao da, mislili su Dachau je kao neka fabrika, nešto kao... Da, to. Samo da su tamo imaju da jedu, da piju viškovi, ekonomiju imaju. Smo se bez hradili tamo. Bili komanda koji radili na koprive. Aha. Koprive kuvali, onda se vadilo ovako, ko ovi, Čačkali. šta piše za zubičice. A nema će stati. Imali rukavice do ovde, a koprive visoki kao... Pa dobro, a kad si onda to izašao sve, kad sve to Imao završio, 25 godina tada, kad se završio rat, jel tako? 23. 22, 23. I onda znači kad si izašao sad, verovatno nisi hteo odmah da ono, sad idem da radim u fabriku, nisi više bio glup, nego si verovatno hteo da se zajebavaš. Šta si radio, si... Mogu sam da idem gde hoću. Da, ali si hteo samo da uživaš život ili... Važno da se, onda sam imao papire, mogu sam da idem u Kanadu, u Australiju. Ja sam bio već za Australiju registrovan u Lagr i tu sedim, znaš. A imam kofercija, sad tamo u Lagru ja gledam porodice, sve, parove, sa djetetom, bez djeteta, tamo, mama. Ja razmišljavam ovo. A šta ću ja tamo sam biti? Znaš, pošto ti bilo, moraš da ideš u šumu, sjećaš drva, tamo. Da, isto je arbajt, nema zezanja, ne ideš tamo. Oni nemaju, po njih ni ne interesuje, znaš. Da. A ja sam, šta ću ja sam tamo, piško na tebe. A jedan dan me nešto najde, ja uzmu koferce, a tu bili dva Polaci kao MP, vojna milicija, da niko ne ujde. Nas oni ne štitili da niko tu ne ujde, znaš, tudi. Pošto sve bili spremni za... Rasplet. Rekonvalescencija u kanadskim šumama. A on kaže mene, a gdje ćeš, Vili? Ja mu kažem, znaš šta, ja znam plivat, ali ne znam tako daleko da plivam natrag. On se smije. I pustio te kao, ajde. Pa ne smije on me držati. Da, nije. Oni samo, da. Ja sam odustali zdravo. Da. Pa čekaj, ti si se poslije ženio u Nemačkoj, jel da? Pa priženjen. Koliko puta? O, mnogo puta. I ja sad pitam njega da li je to zdravo ili ne, a pazi, imaš 90 godina i pušiš cigare. Da. A znači da je to laž, da je što kažu cigare ne valjaju. To ja ne znam da li voleju za tebe ili ne. Aha. Zavisi da li sad ti spavaš, zaspiš cigarom ili si budan. Znači, zavisi od organizma do... Ne, ako zaspiš cigarom izgoreći. Da, to mislim. Da, ali stalno kažu nije zdravo, ovo, ono, pa jel preteruju ili... Da mu kažem da nije zdravo. Ne, jel preteruju oni? On mene lagao, kaže da nije zdravo, ja hoću. Ne, ali jel oni preteruju što kažu da nije zdravo ili stvarno nije zdravo? To ne znam. To mora sam odlučiti čovjek. Da li je zdravo ili nije zdravo? Da. Ima mali problem. O jeboti. Dobro, Vili, šta ti imaš da A poručiš? jel bi ti prestao sad da pušiš pošto nije Pa zdravo? pusti bre čoveka, viš da se ljuti, on misli da ga mi zezamo, a mi ga hvalimo. Ne zezam ja tebe, jel bi ti prestao da pušiš pošto nije zdravo? Ja te hvalim, samo to da znaš. Što da ti radim? Da ne vala, kaže lažanje. Kaže, dobro je, evo, ne mislim je dobro. Uvijek najdeš razlog da nešto ne štima. Da, onda pola. Jel imaš ti nešto poručiš za mladu generaciju? Ne. Šta bi im poručio? Recimo, Svaki za bira- 100 godina. Svaki bira svoj zlo. Svoje zlo. Svaki to bira sam sebe. Ako ti ne odgovara, ti sam primetiš ne odgovara, ajde da ostavi na stranu.
Viš, ja sam prešao na mekanu cigaretu. Kec, kec i 2. Uvijek gledaj na tvoj, a koliko te imaš? Ili koliko hoćeš. 20. 30. 30, evo. 10, 18, 28. Ajde. A ja imam 0 kec, 0 kec i 2. To znači 2,1. A i šta sad imaš da poručiš budućim generacijama, A? Da juri sojke, Kakve sojke? muškarcima? pošto onda nemaš vreme da pušiš. Kakve bre sojke? Šta su to sojke? A to ja ne znam, to moraš ti ustanoviti. A ne meni, Evo, nego... tamo će stano jedna dobra. A ne, nije to za mene, nego za tvoje potomke. Kako nješ za tebe? Pa ja nisam ja toliko mlad, nego za ove koji dolaze, koji će tek da se A rode. ti si mlad, ti moraš to proživjeti, jebote. Da. A šta su to najbolje godine? Mi smo već stari, bre, 40 da. godina. To šta Da je? iskoristi, razumiješ? 40 godina, to je čovjek Nismo već došli- ostario. Ne, nismo došli ni do pola, Vili, ovog života. Jer nije 40 godina, već si gotovo ostario, nije? Nemoj. Pa šta je s 40 godina? je? 30 godina, kakvi to najbolji godine tek dolazi. Pa koje su najbolje godine? Zavisi kako si sposoban. I možeš sad tamaš najbolje posle 2 godine ti dojdeš na štapu ovdje. Da. Da kažeš, Vili, držim je, da ne padne. Razumiš? Ne. Moraš biti uvijek svestan šta radiš. To je poruka. To je poruka, da. Uvijek svestan. Šta to znači? Pa svestan šta radiš. I razmišljavati zašto to radiš, zbog čega, Misliš trenutno ili u životu? u životu uopšte. Da. Vidiš, moj sin zna šta radi. Ali te sluša sin, slušati. Ima vreme. Ima vreme još. Jer mu tek dolazi najbolji godine. Razumiješ? Biće dobro sve. Hvala Bogu. To ti je to.